vodi. Tako je, noge gore je to. Biće ja tu sad kad sad. Jesi došao iz Amerike, jesi došao? E, a evo me sad sam nekada na staroj planini isto visimo. Na obuku neku držem tamo za koriću. Pa sam tu do ponedeljka i onda je dolazio.
noge. Probit će se tu malo kroz granje, ali to je to. Šire noge i malo desnije tamo.
sad ćete i Milutin da snima, oto da te slika. To već je Švagana. Treba da daviš sa tim prostog snega, da li je tvrd, ne.